Miso, on je potegao temu, da li si ti možda tramvestit? Nisam malo... Čekaj da pipnem, brate, stani, to će vam, aj, priđo. Nema pipanja. Nema, znači, sigurno jesi. Nije, definitivno. Šta ti kažeš? Možda je mali, pa neće pipnem. Nije tramvestit. Ima ženstvene oči. Šali, ima se malo, nije čovče. Nije, definitivno nije. Imali smo te primere neke ovde koje su dolazile. Jedna je trebala da uđe, ali nije ušla. Polemišemo ovde na razne teme. Žena je unutra. Ne, ona je otišla valjda. A šta kažeš ti za ove brakove isto? Polne, evo, imamo tu dve koje su u braku. Pa ne znam, nema ništa protiv toga. Ti nisu centru pali, dađi dečko vam, ajde. Šta će biti, koga će da voli, s kim će da bude, ovo, nema ništa protiv. Brate, snima, evo ga, mom kođe, ovo je budući, kako se zove... Šta kažeš ti za njega, kako njega analiziraš? Šta kažeš za njega? Možem je opasno, ovaj mora malo odkloniti. Evo, čini sam se ja pomenuo kapu. Sunčanice. Aj, posle kad ćeš to ostakati od njega? Dobro je zanimljivo. Jeste, interesantno, da. Život, kad ćeš to ostakati od njega? S njim se može svašto stvoriti. Stvarno? Odlično, eto, vidiš analiza. Možda je neka dobra pesma. Da, dobra pesma, da. Pa dobro, lepo, super. Super ti to radiš, analizu, ja moram da tebe posebno propitam za sve. Hoćete da vidite. I to sam čekao, učutala si mi se bila, sad si stvarno analiza dala odlične. Pa ja šutim i pametno, ovaj... Tako je. Pametno, zboriš. Ovo neće nikad veriti. Drži po 20.